Bod u gostima protiv tekstilca je veliki posticaj za naredne mečeve, ali vreme je da napredak pređe sa reči na dela i da se potrudi da protiv Pazaraca dođe do tri neophodna boda na domaćem terenu, rekao je šef struke Čarapana Goran Stevanović i dodao da su disciplinovano i vredno radili ove nedelje. Jer imam jednog protivnika koji dolazi vrlo motivisan posle dve uzastopne pobede, dve lepe pobede protiv dva jaka protivnika, tako da su silno motivisani, ali mi, kažem, nas možda nije toliko sreća poslužila u nekim utakmicama, ali nadam se da će Bog da nam se vrati već koliko u nedelju i nadamo se da uz dobru igru i uz podršku naših navijača, koje koristim ja priliku da ih pozovem velikom broju, jer smatram da su ovi momci to zaslužili i onaj aplauz posle poraza od Lučana govori mnogo, znači imaće šta da vide, daćemo svoj maksimum, trudit ćemo se maksimalno, ali, kažemo, utakmicu disciplinovano, hrabro, ali i mudro moramo da odigramo, tako da očekujem zaista i dobar ambijent, dobru igru i svoje ekipe i da na kraju kraja da triumfujemo uz jedan dobar rezultat. Imamo pravo da se nadamo tome, jer zaista, ponavljam, dobro igramo i da mislim da je vreme da se nekako slože ton i slika. Ovo što ja nekad pričam i slika nekad se ne slože, ali mislim da će borbenost i ono sve što igrači pružaju dati i jedan pozitivan rezultat i da kažem da se sklope u jedno. Što se tiče Novog Pazara, ekipa maksimalno motivisana, organizovana sa par pojedinaca koji praktično mogu da potezom reše utakmicu. Što se tiče nas, mi dočekujemo utakmicu maksimalno motivisani i spremni i ovom prilikom bih baš htela da pozovem navijače da nas podrže u što većem broju u nedelju da zajedno osvojimo bodove. S obzirom da se radi o utakmici visokog rizika, na stadionu i oko njega biće pojačane mere bezbednosti, dok će ulice oko južne tribine u nedelju biti zatvorene. Takođe, najavljen je i dolazak velikog broja navijača iz Novog Pazara. Fudbalski klub Napredak odlučuje da počev od ove utakmice pa do kraja prvenstva ulaz na istočnoj tribini bude besplatan za sve dame.